Šta je? Ti se ne sviđa? Recimo ne kaže pikabu. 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 Nećeš. Pikabu. Pikabu. Pa nemoj moje nokte. Pikabu. Neću. Kližet se, jel? Pa nemoj moj prst. Ne prst moj. Ne prst moj. Kodi. Pikabu. Šta na vić? Pikabu. A zašto? Pikabu. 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 Thank you. Došao si, dobro je, neću više snimat. Preki programa.